Saviću, reci nešto o ovim kovalentnim vezama. Ne znam. Ništa. Ne znam ništa. Zaključite mi, Kece. Čekaj bre, pa ne može to baš tako. Kako zaključiti mi kec? Pa znaš bar nešto. Ništa. Moj se. Pa je li igraš neki sport? Ne. Šta je, sviraš nešto? Ne sviram, ali umem da pevam. Da pevaš? Pa ajde, otpevaj mi nešto za dvojku. Jel mogu samo sa Ilićem u duetu? Šta Iliću, i ti nisi učio? Nije ni ovo. A šta si ti njegov drveni advokat? Pa pusti dečka da priča. Ilić, ne znaš baš ništa. Ništa. Ajde, pevajte, momci. Ja više nikada neću da spavam, jer kada spavam ja gluposti sanjam. Krvna slika mi je lošija i zato živela insomnija. U gradu provodim noći i dane, moj mjesec ima dvije tamne strane. Osjećam se još umornija i zato živela